zaškripio stari đera, uslunio ovce, ne dam salaš ni večar dar, ni za kake novce. Sidim pijem hladan špricet ispod crnog duga, zlatno klas je svud okolo, dive štrči svuda. Ali je dobro, ali je dobro salašarom biti. Koliko ti je na salašu i zimi i liti. E da pola ni kančil, ni čilašete, ni za zlato, ni za srebro, ni za dukate. Ne dam kola, ni kančil, ni čilašete, ni za zlato, ni za srebro, ni za dukate. Pa kad plodna jesen stigne, moja stara nana, glanca lipe žlute dunje sa našeg ormana. Stare slike pri nju slaže, pa joj bude drago, salaštica i unuci, to je njeno blago. Čilašete, ni za zlato, ni za srebro, ni za dukate. E da kola, ni kančil, ni čilašete, ni za zlato, ni za srebro, ni za dukate. Smo mi spremni da se žrtvujemo i svojim primjerom pokažemo da u Evropu ne ulazimo bez iskustva, znanja i tehnologije. Pitamo se mi, jesmo, spremni smo. U tom cilju izvršit ćemo privatizaciju svih vitalnih objekata u selu, po svim zapadnoevropskim kriterijumima, kako bi išli u korak, pa i koji korak ispred sela u okruženju, da bi pokazali dominaciju koja traje već 60 godina. Falje nisu snaškate. Aha, ne novih snašmak, Ilka. Pa kako ste? Hvala Bogu, dobro, eto. Jel te, da vam što god pitam. Pitajte. Malo prije sam bila u onoj sobi. Da. Pa šta je sa gospodjurom? Stoji pri dogledalom i sam sa sobom divani. Sam sebe pita, sam sebi odgovara. Taman te ga, od kako je postao predsjednik mesne zajednice i neki selonačelnik, jel šta je... Taki je postao važan, ne možemo s njim izaći na kraj. Pa sad kako, hoćemo mi, smijemo mi otići tamo? Lipo, ajmo samo. Smijemo mi njega uznemiravati? Možemo, ajte samo. Pa neće srbi? Nije ćemo. On posluji čovjek. Pa neka, mi ćemo njega stišati. Da, idemo. Imali smo takvi primjera u prošlosti, tačka. Dobro je, Đuro, nama, ajde, Nanić. Pa šta je, Nanić? Idi tamo u koju mjesecu. Evo, dok je, pa vidite, ja moram ovo završiti.
Ajde, slaš, Matika, vi sidite na vaše mjesto, a ti, ajde, prođi, sidi i čuti. Ajde, pa i neću. Jer idi u kujnu. Pa neću u kujnu. Onda prođi, sidi, čuti. Bašu, evo, ovdje na svoje. Tako, na svoje mjesto. Najvažniji govor u varošti ću govoriti. Znam, znam. I ti da ti ne date mi da završim ovaj govor. Dobro je, dobro. I to nije prvi put da vi meni smetate da ja moj govor, a u varošti treba da govorim. Naškate, pa valjda on zna svoj posao. Pa mora se pripraviti, on je tako jedan važan čovjek. Važan, da. Da kako ne bi bio važan? Pa, snaš, Matilka, dobro, di su tije vaše karte? Dajte da mi pogledam. Evo, donijela sam karte, naš karte, kako je ne bi donijela, kad smo se dogovorili. Sad to nam tako i iđe. Hoćemo ono početi? Može. Samo ti gledaj. Na opako stoje. Možda je to i dobro, to se nikad ne zna. Evo su. Sad da vidimo. Evo, novci se pokazivaju. Sriće, veselja. Ova nesriće baš. Možda to i nije tako, imate neku vjernost. Onda kući, što god u kući, kuda će bi što god u kući. A neki lijep čovjek, neki se pokaziva. Kuda će doći, kakvog putovanja, ali to će sigurno biti tako, vidite, stalno. Sa svakom sam jasna škate trebila, zato me i zovu. Ajde dođi, kad ćeš nam gledat. A imam puno posla, ljuto se, znate, raščulo, svi dolaze. Mogla bi ja i vama pogledat, ako hoćete. Ta nemojte vi meni gledat, sa Matilka, ta puštite. Pa ne bi volio naprijed, znat šta će vam se desiti. Ta da, ta baš bi volio bih. Dobro, ako nećete, onda drug put. Nego, nije da me interesira. Ali ja tu vašu snajku nisam još ni vidjela. Ali tu je već, što kažu, nedlju dana, malo jače. Pa niste je mogli, snaš, Matilka, ni vidjeti kad ne ustane nikad prije 12 sati. Ili skoči joj pritisak. A ne laća se baš vrlo ni posla. No, može ona zato biti dobra cura, ne kažem ja. Al uvijek je nika i gladna, prvi dan se baš nije pokazala. Čujem da izvaraš i molim te, pa jel radi li digot imal kako zaposlenje? Jeste, ima da to kako ne bi imala. Sad ja vam kada ti ona radi. Da, kod njove dan gubeš iša golubove. Hajde pa mlade cura, pa treba je malo vrimena da se navitne. A jel te, a šta nam Šime? Sigurno je sav srićan. Bože, i taj uvatio zadnji voz. Dere sad sigurno mirnije spava, ne? Pa ne bi baš kazao da mirnije spava. Čak vamo se čuje kako škripi krevet na velikom salašu. A lipo sam kazao, Nane, da njim date onu malu sobu s novim krevetom. A ne su oni stari drvenica. Nemamo oka ne možem sklopiti od kako je došla. Škripi. Pa čuti se, krevet na velikom salašu. Škripi. Znaš da nemamo soba više. Pa ja bi nju u fiću i natrag u taj njezin Peking. Tokio, Đule, u Tokio. U Tokio, u Peking, svijedno bilo di. Ali samo nek ide što dalje od našeg salaša. Jeste, eto, i jutros je prvi put zakasnio na posao od kako radi. Jutros me zvao gospodin Muti Voda. Da, di je Šime, šta je sa Šimom? Po njemu su u zadrugi sate navlačili, taki je tačan bio. Ali sad izgleda da on navlači sate, ali po Adelini. No, da mi, snaš kate, nastavimo. Pa ovo može biti dobro, a može i na ređavo izaći. Šta ćemo sad da vidimo kako ovo? Jer sad da turim prst u šolju? Ne, sad još, naopako. Pa ja ću vam kajsti kad. Evo, na vaš red iđe pretposlednja karta. Vidite? Evo, ovdje ćemo je metniti. E sad, opa, pa nije loša, može biti dobra. E sad, uzmite šoljicu. Okrenite je i malo pljucnite na prst. Jel na ovaj? Ta ne, na taj. Jel na ovaj? Ta ne ni na taj, nego na ovaj drugi nuz njega.
Ana, ovaj, pa dobro što ste kazisna šmatirka, mogla sam cijelu ruku oprat. E, tako snaškate, e sad, kako se okreće cager na vašim satima, tako i vi zavrnite. A šta ćemo snaškatirka, ako mi imamo digitalni sat? E, Đuro, Đuro, e tako, e sad to noškate posisajte. Pa već sam posisala jedan red. Dobro, onda zatvorite oči i izmolite učenaš. Učenaš koji jesi na nebesno svijet, ima tvoj dođi kraj, tvoje ljudske zvoli, tvoje kako, ima oce i sine za svijet, amen. E, tako, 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 lipo. E, sad uzmite jednu kartu, odale, od ozgor, pa da, i metnite je privrnjenu ode. E, tako, lipo. E, sad malo dočekamo da se slegne. A jel te, snaš Matilka, kad vi tako znate gledati u te karte, a možete li vi vidjeti kad će se vaš čovjek tošo manit pića? Jano, ja sam ga prošle nedilje našao u jendeku kako spava. Jedva sam ga pripozno, jedva sam ga dovuko do kapije. Dok sam ga vuko, skoro sam i ja pao u jendek. Šta ga nisi samo pokrio? Taj i onako više spava u jendeku nego u krevetu. Šta sam ti lakajst? Pa ne pije on još od petka i kazuje da neće pit bar do tri kralja. A on vam je taki, taj kad što god kaže, to je svijeto ko amen. Nego, evo, sad se sve tu staložilo, pa možete dignit kartu i privrnit je. To kad karte iz kafe divane, to vam je istina garantovano. Aj, Bož, pomozi, jer ovako samo da je privrne. Jeste, je tako. O, vidi, vidi snaškatu. Što je? Vidi, molim te. Što je, što god srđevo? A, vidi, vidi snaškate, pa stoji vam ljubav i to vrlo skoro. Dajte samo tu šoljicu. Evo, evo, pogledaj samo, pogledaj. Samo to, jes, bore me. Bome, doći vam jedan fini gospodin i pripoznat, vrlo pripoznat. Istina, malo trbušast, ali uglađeni, fini, oma se to vidi. Kada je malo sid i šantav na jednu nogu. A je, di mi stoji gospodin, daj da vidim. Jel opet vraćate? Šta je ovo, nemate pametnijeg posla? O Bože, Bože, nemaju pametnijeg posla, samo vraći gledaju. A ti ćuti tamo i gri tije krste. Aj da vidim, ti mi stoji taj gospodin. Evo, tu te u ćoši i gledi na livu stranu, bome prema Mađarskoj. Ta, pogledajte vi to malo bolje, je li to rumunska strana? Tako, nije bitno, gospodin Đuro, nema to veze s ovim. Nego? To što god je drugo tu, ima neki put, ovo je rđe, ovo što god nije dobro. Joj, kako je sad mračno, joj, kuda je nika vištica umišljala? Vištica? Pa, vištica kad vam kažem, pa ne bi vam divanila da nije tako. Niko dobro vidite. Je, svijeta Mario, a majko Bože, a ko vam ova? E pa snaš Matilka, to je naša snaja, Adelina, to znate da se žive oženio i doveo uskočkinju, eto, to je Adelina. A, to je ta, a Bože pomozi, na šta to liči, ja sam Matilka. Čekađole, jeli, čekađole, da ja vas nešto pitam. Da pitaj, znaj. Jeli, čekađole, ako vam je ovo lujka. A što je kazla, gospod Đuro? Da pita, jeste li vi snaš lujka? A ja joj kažem, da nije snaš lujka, nego snaš Matilka. A to, pitaj sam ja, Matilka, pa da, jeste. A nije da me interesira, ali što vam snajka rano ustane
mene to čudo jedno. Ja se što god gustiram da će ove godine tri kralja biti prvi put prije nove godine. Eno ga, vidi. Šta je? Vidi ga, vidi ga, eno. Eno, pao je opet, pao je. Da, dobro je, bit će dobro, izgleda da je uspio ustat. Juj. Uplješće se u štrangu, di će sad. Usi, Digo, Matijenka, samo lečan. Nije će valjda i priko ove druge ograde ići, joj. Gdje ja, okolo, ću se skroz iskidat. Znaš, Matijuka, ja mislim da će ove godine tri kralja prvi put bit prije nove godine. Je, Albe, Bože čovče, pa tri kralja iđu posli nove godine. Pa ako je vaš to što obećao da neće pit do tri kralja, onda je me to tu nigod, jer jedno ga iđe i zuza se da ne može većma. Ju, ubio ga, Bog, nije valjda opet počeo pit. Pa nije on počeo, naš Matilka, on je samo nastavio čovječe. Znaš Matilka, bome. Dosta je on i izdržao čak od petka. Pa dosta, da. Dosta. Čak od petka ne pije. Znaš, Kate? Je li tu, Matilka? Kate! Kakad sam se ja do čvrstog vratio? Ti si rimpa i zapet? Fajni staš, Kate! Jel te, tu ova moja hajluga? A, tu si! Oma da si išla kući, brže! Hajde! Je, Bože, čoče, pa tu sam, pa di bi bila? O, Bože, iš čoviku! Teraj! Šta bleneš tu ko tele u šarena vrata? Te? A teraj, ako te sad dovatim po ti veliki ust... Hajde! Omaću! Pa smiri se, pa samo sam snaš karti sudbinu u karte gledala, je, pa šta ti je? Da... Ma kupi karte i sudbinu, sve! Ti tiraj brže! Evo sad ću, pa nemoj tako vidjet, nemoj taki cirkus pravit pri svitom. Kaki cirkus? Pa uvijek mi praviš cirkusa. Nema, ajde brže, sad ću te plenit. Ajde, teraj onda. Nećemo tu pri svitom. Nećemo pri, čekaj. Znam ja tvoju sudbinu. Znaš li ti onu pismu? Znaš li, ženo, šta ti je suđeno? Gvozden lavac? I čovjek pijanac. Nemoj Tošu, šta nemoj? Nemoj Tošu. Čut te sad svit fanaka, tišina, čut! Čut! Pa daj, daj smiri se, Tošu. Lakše malo, nisi u svojoj kući. Kad budeš u svojoj kući, onda se tučite i svađajte koliko hoćete. Ali ovdje ne možete se svađati. Izvinjavajte, pa Čalbe, pa ne srdite se, valjda na... Ja sam zdravo, dobar čovjek, pa... Ne srdim se, Tošu, ali te stvari radite kod kuće. Ali ja za te stvari više nisam ridan. A imate vi možda jednu čašicu rakijice, znam da imate. Biće, dobit ćeš. Đuro, daj jednu čašu rakije, jer neće otići nikad. Evo, daj mu, samo neka iđe. Daj samo, Đuro. Evo, Tošo, čaša rakije, popi, pa iđi. A ja da vi uvijek imate dobre rakije. Dobre, ajde, zdravlje. Popi samo, pa iđi. Jeno, čekate, žena, vidi, nervozna je sva ovaj. Hajde, iđi. Hajde, Tošo. Hajde, teraj lagano kući tamo i meti terane. Hajde, teraj, nađi tamo divenice i turi u tu teranu, hajde.
Ajde, teraj. Stigniću ja tebe. Teraj polagano, stigniću te ja. Znate, čašu bečalbe, a ne srdite se, valjda. Ne srdite se. Škate, ne srdite se, a ja sam zdrav, dobro. Ne srdite se, škate, valjda. Ne srdite se, valjda. Ne, samo idi bez Boga. Ja sam dobar čovjek, Đule, ne srdite se, valjda. Bože, Bože, majko. Pa, Đuro, ne srdite se, valjda. Ne srdite se, valjda. A, Đuro, ni ti srdiš se, ne srdi. A ja sam dobar čovjek, ne srdite se, ne srdite se, ne srdite se. Bože, Bože, sirota sam šmatilka. Ti veliki usti, ne, samo izješ i plečkaš tu. Ne, plečkaš tu, samo su bilo. Kapiraš se, diraj. Karte, troši sam, ajde da ti pomogu. Pa pušti me, sad ću te. Ajde, nemoj mi pravi cirku tu pred ljudima. Ajde, Bogom će da. Ajde, ona mu dođe opet. Bogom, to nemoj. Ne, diraj, diraj tamo na pripravu. Ja, porte, porte. Teraj! Pa to što ne teraj, pa ti si mišljive! Pa ti si legenda! To što, druže! A ja malo popio, da ne središ se ti malo! Ma kaki to, pa di će se na... Ti teraj kući, ja sad ću! Poštenju! A moram ovu moju mišlju, ja dobro! Dobro, pa kažem ja! Ispopio što god ti danas? Pa samo sam jednu popio, oni kažu to što pijem. Pa teraj kući, ja sad ću! Pa sad ti li polagano s Matilkom kući, večer... Ajde smi... Tošo, pa petlje nisi zavezo, vidi, e, lagano, Tošo, ajde. A ne srdi se, ne srdi se, ajde, izi, zovete Matilu. Gledaj kući, zovete, večeraj, večeraj, lipo, okupaj se, neka to. A ne srdi se, ajde, ne srdi se, pišta, ajde. Pa gledaj ti kući, sad te pomijem. Ovaj nije normalan, pa onako je normalan. Vi šta mi radite? Šta? Šta? Šta se vi smijete, a? Hoćete da zove Toške? Toške! Ne, a dobro. E, tako. Jako je smije. Jeste. Dalje, treba da iđem u baroš, vidite, kartice. Tamo u radio, taj Toške, plano nije normalan. Ovaj Tošo nije normalan. Vidi ovo šta mi je napravio. Vidio, a i ja treba da idem u varoš. Anatelice moja. A di si ti? Pa vidi, ti nju pa si se ti meni naspavala. Pa nisam baš. Pa si zasto nisi naspavala. Evo sad će tebi tvoj Bobi obrisati. Tako ćeš ti meni biti opet najlepša, evo, jedno oko će biti gotovo. Jo, izvini, evo, bubice, pa te prođe, ali drugo malo, tako, ovako, e, tako. To ćeš ti posle još malo popraviti u kupatilu, dobro? Ajde, buban te za, a ti mene? Yeah. E, sirota sa šmatirka, tako čovjeka trpi, pa... Jeste, pa tak i moj baćo pa bio. Pa znam. Nije ni čuo što dođe kod mene, pa nije, ali kod se udavala za njega kad ima oma kad je bio. Pa nije ni čudo, onako džubre trpi. Ali veliko jeste, pa je veliko da čuo. Jeste, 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 j
Ajde, Đubre, ne! Jeste, jeste, ne, ne, a Bože, ne, daj Bože, nikom tako, jeste, a Delice, ajde da se podelimo poslove. Evo ovako, ja ću da skuvam kaficu, a ti da namrviš kukuruze. Može? A? Ne može. Znaš šta ćemo, ti meni lijepo skuvaš kaficu. Kaficu? Pa onda mi je lijepo doneseš. A tijelo, tijelo. Što vi radite tu? A to je bilo... Čuti! Gledamo ovog našeg maflu. Kako igra rokotanca u kodeline. A, pa ste ja vidim. Pa onda ideš da moraviš kukuruze koliko hoćeš, a ja ću lepo da popijem kafe. Može? Pa može, šta se dobro. Dobro, a kako kaficu hoćeš? Hoćeš jako slatku? Jako slatku. Jako slatku. Vidit ćeš kad tebi tvoj babi skuva kaficu, pa niko ti bolju kafu u selu neće skuvat niko. Znaš kako je kafu kuva moja najbolju kaficu? Sveće kafice, sveće odmah kafice. A šta vi tu radite? Pa jedno, pa ispratili smo Tošu i Stašmatirku, pa sad da uđemo zimana. Hajde, uđite, šta stojite? Hajde, Bože, hajde, uđemo. Šta je prste? Hajde, hajde. O, Bože, Bože. Hajde, hajde. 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 Da, ništa ne sve. Eto. Da. Bože tako. E, tako. Ajde, Tikice, uđi ti, pa šta stoji? E, Tikice, mogu nešto da te zamolim? Ajde, molim ti, idi nam prvi kuruze. Ma kako kukuruze? Ajde, molim. Ma neću. Molim ti, idi nam prvi kuruze. Neće nam ti žena, neka ti ona mrvi. Znao sam, ako hoćeš ime da bude urađeno, onda uradi sam. Mrvi, kuvaj, sve radi. Babi! Babi, babi, si pametna. Babi! Delice, hoćeš da kad skuvam kafu donesem vamu da popiješ ili u spavaću sobu, a? U spavaću sobi. O, Bože, Bože. U spavaću sobu. Maflo, jedan debil maflo. Idem ja malo da legnem. Pritisak mi je rikno. Garantovano mi je rikno pritisak. Ajde, idi samo, reko, pa ne znam, ajde. Ajde, moj da nam se srušiš tu još. I kaži ono mafli Šimi, kad završi kaficu, da dođe vamo da ga Nana zove. No, šta ste tili? Kaži mi, Adelinica, dok smo pili kavicu, da ste me zvali. Šta treba? Da zvali, zvali, da. Aj, si tu, te. Evo, sišću. Kažite, šta ste tili? Jano, pitaj majku šta smo tili. Majku, kažite šta ste tili, zdravo, žurim. Dočekat će ona, nijeće otit, ne boj se. Šta ste tili, majko? A kaži, šta radi naša violina? Adelina, majko. A dobro, Adelina. Šta radi? Pa malo se mazi, Bože moj, šta će? Mazi se, jel? Pa to se kod nas ne kaže mazi se, nego oteže se. Oteže se, pa dobro. Pa sad vidite da ima problema s pritiskom, pa vidite. Jeste, jeste. Danjom spava, a onda noćom friška i odmorena, a onda kad počnete hajčiti, pa ne može da ospa do jutru. Obično ustane oko 10:30, pa će onda opet otići leći, jel da? I onda će opet ustati za užnu, pa navalit, a Boga me može. E pa Šime rano, to tako neće biti dobro.
Pa sad ja nju i razumim. Pa tek je nedilju dana tu kod nas, pa se još nije navikla na naše običaje. A nije njoj lako, ona je živila u varoši, u stanu. Otac joj neki direktor, a mama joj je profesor filozofije. Pa sad njoj nije lako, jeli, da se tako brzo navikne, i sigurno je doživila šok zbog promene sredine. Nije njoj lako. Pa i nismo doživili šok zbog njezine promene sredine, ali vrime je da dođe sebi polagano. Majko, možda je Maška pod stresom. Pa i ja sam pod stresom. Još oma me i uvati šruk kad je vidim s oti podršnjacima i razmazanom šminkom. Dobro kaže, majka. Još da čuješ kako kaže, riknio je pritisak. A ja taki divan u životu nisam čula. Riknio je pritisak. Pa čekaj onda šta kaže, vrisnila joj tetka, pa joj crko upaljač. A čekaj, šta je juče zaužno mi kazala, šta je kazala? Da, krknila je dva tanjira čorbe. A znaš šta? A samo čekam kad će u telefon kasti, zalajala mi svekrova. Ajde mama, što se foliraš? Pa danas u školi tako spika. Šta si radila u školi? Mislim, mama, tako se u školi priča. To su sad moderni termini. Jo, to nam Lozan zato donesiva sve jedince. Zato što ga profesori Polak ne razumidu. Pekar, lekar, apotekar, kolar, stolak. Mogao sam biti ja. Bilo šta. Iglovezac, taklorezac, vidar, zidar. Mogao sam biti ja. Bilo šta. Tikice, kakve se ovo neartikulisane aktivnosti, i to još neprijavljene, odigravaju u mojoj sobi, a? Prvo! Šta prvo? Ne. Beži! Ovo je i moja soba, a ne samo tvoja! Jeli! Da! A drugo, prisustuješ probi novo osnovane dance grupe. Jelo star! Jelo star! Da, ne. Udarit ću te! Beži! Stavno je, Mi da igrate, a? Mi. Ti, Tikice, da igraš sa te tvoje dve leve noge. I to ne obične dve leve noge, nego dve leve noge mikserom promešane. Ja imam dve leve noge,
Ja! Da, a ti imaš, ti imaš levi mozak! Jeli. Malo mikserom promešan, da, trećom brzinom. I noge su ti ko lopate za sneg. Da, da, koristimo se vulgarnostima, a? I nekim kubanskim fazonima. Ma ne. Slušaj, da ja ne bi bio grub, čuješ me? Dovedite sobu u početno stanje, jer moram da učim mašine. Je li jasno? Jasno? Ajde vas dve, šta pričate? Ajde, spremajte. Nemam ja vremena. Moram da učim mašine. Materijale. Ajde, šta, šta je smešno? Šta ti hoćeš? Zaužim, ajde, ostane na miru, ajde, zaužim. Ma nekako mi na pamet da prestanemo. Šta ti ne pa da nam? U nedelju imamo priredbu u mesnoj zajednici. Ja, jaka priredba, jo, super. A ti se dislociraš iz sobe, ajde, uzmijem čips. Što da radim? Da se dislociraš iz sobe, ajde. Jeli? Da, uzmijem čips, ajde, evo, još jedan. Ajde, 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 brzo. Tikica, očigledno ne razumeš ta pesnik hoće da kaže. Ajde, bežem. A pesnik hoće da kaže, to se odnosi i na vas dve, da imate tačno 28 sekundi da napustite sobu, je li jasno? Ili ću vas u protivnom zgužvati, jasno? Vidjet ćete vi, zgužvat ću vas kad vam kažem. Ne, ne, moj. Zgužvat ću vas, je li jasno, a? Wow, takve volim, žestoke momke, po celoj konstrukciji. Pazite, cure. Rambo sa majkinom salašom. No, Džere, no, Džere, film, hajde, zgužvaj meni. Šta je tebi? Šta čekaš, zgužvaj, no, Džere, film, Džere. I šta je vama, jeste vi normalni? Biću grub. Biće grub. Ma daj, pustite me, šta recim, tikice, ej, alo! To, cure! Dosta već, bit ću grubo! Ajde, uzmi i lepo iđi kod tvoje majke, da, ajde! Ostavi te me na mire! Normale! Vi ste visoko kvalifikovane budale, vi ste sigurno, ma 100% u prošlom životu bile guske. Idem ja bolje da se obesim na prvo drvo nego što ću biti s vama ovdje. No, hajde. Sio? Sio. Vidite ljudi, trošite moje vrijeme na prazan divan. Kažite šta ste me zvali ili ja palim za varoš. A šta sad ti radiš? Šta ja pa palim, mislim, htio sam kazat moram odneć čovjeku čutke u varoš, a ako me mislite abriktovat, to možete i kad se vrati. Nećemo mi tebe abriktovat. Majko. Da sidi tu kad ti kažem. Pa nije da mi nismo sretni što si ti dovo violinu šta li ono. Adelinu, majko. A to dobro, onda neki Adelina. Ta sretni smo mi, nalte da smo sretni? Pa jasno. Sretni smo, da. Pa kako ne bi bili sretni? Pa jel dao bi da smo sretni? Pa sretni smo, dosta smo ne sretni. Eto, vidiš da smo svi sretni. Pa nisam ja tako to gustirala, da će naša snajka izgledati. A zamisli ti... Patilo, pa se staneš minkat i mackat, pa ne može čovjek iščekat. Pa znaš da ja imam malo slabu bešiku, pa ne možem je iščekat kad uđe u to kupatilo. Stojim prid vrati i kvrcam joj, kvrcam joj, a ona ni da čuje, samo piva i baš je briga za strička Đuru. E pa i vama stričko svašta smeta. Pa smeta. Ajde onda da opravimo raspored korištenja kupatila. Ajde. Evo ovako, stričko. Recimo, od 7 do, recimo, aj 7 i 20, nek bude tikicin termin. Odgovara tikica, svaka čast tikice. Onda od 7 i 20 do 7 i 30 do pola 8, recimo, to nek bude majkin termin.
Zašto je Tamara dobila 20 minuta, a ja samo 10? Sad, majko, pa dobro sad, recimo Tamara se mora spremat za školu, pa joj se treba malo i našminkat, očešljat, dotirat, pa joj treba malo više vremena. Nemojte se tako, majko. Di smo ono stali? 7:30. Znači, od 7:30 do 7:40 nek bude, recimo, bacim termin. Meni je dosta i 5 minuta. Eto, vidiš. Ajde dalje. Recimo od 7:40 pa do 8, termin za strička Đuru. Tako kasno? Pa ja još u 6 ustanem i šta ću ja raditi od 6 do 7:40? Trčat ću oko kuće, to jedno. A drugo, kad ću ja posli opet imat pravo na kupatilo? Oh, Bože, stričko, pa to ja samo onako od prilike i ne pravim ja sad raspored, nego samo dajem predlog. Baš ti pametan predlog. Dobro, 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 a kad bi ja posli opet imao pravo da idem u kupatinu? A i vi sad opet, stričko, pa recimo, šta ne znam, od 6 do 7 sati posli podne, cijel sat. Tu sam te čekao. Pa dobro, a šta ću ja onda radit od 8 ujutru do 6 posle podne? Iću pišat u mesnu zajednicu. E pa ta inicijativa se odbija kao nedemokratska. Jednoglasno, znate da se odbija jednoglasno. Zato što ograničava čovjekova prava i to ona najosnovnija. Ić kad mu treba u veteran. Vidi, Šiki, meni se Adelica mnogo sviđa. Mislim, ono baš je cool. Ali činjenica da nam je napravila pravu zbrku u kući. Dobro kaže, Tikica, da ja tebe pitam nešto, Šime. Ajde, pitajte. Kaži ti meni, otkako je ova tvoja Linolina došla u kuće? Adelina. Dobro, dobro, Linolina, Adelina. Otkako je došla u kuću, jel se uhvatila za metlju da omete kujnu? Ajde, kaži, jel omela kujnu? Kaži, Friško. Pa nije. Eto, vidiš. A jel se uvatila za kavo da ode krave pomuzi? Aha, pa nije. Eto, vidiš, jel se sitila, nije da bome, jel se sitila da uzme džezbu, da ode skuvat kafu, jel se sitila, nije. A jel se sitila da uzme, da zapita majku, majko, hoćete li jednu čašicu rakije? No, kaži, ajde kaži, jel se sitila, jel jeste, ajde kaži. Pa nije. Aha, a jel se uvadilo da će oprat sude, bar za njo? Jel jeste? A nije. Jel se uvadilo za ti velicu, kaži ti meni. Jel jeste? Ajde, jel jeste? A nije. Jeste, boga me. Od kako je došla u ovu kuću, jedino se za divenicu uvatila derane. Za divenicu! Dobro kaže Nana. Nervozna je kad divani sa svojom nanom, a kad je nervozna, onda pravo za divenicu. Još nije ni po zime prošlo, a mi ćemo morat opet klati najmanje 2 ranjenika. Eto, vidiš, Đuro, nije naša Snajka ni tako glupala. Nije. Neće ona ni žmare isti, neće ni slaninu iz prisolja, pa ni krvavicu, nego svrata, pa upravo na divencu. Oj, ravnico, ajde časik, snigom pokrivena,